Košarkaši Dunava su u Staroj Pazovi u okviru 17. kola Košarkaške lige Srbije savladali Slobodu iz Užica rezultatom 101-83. Da su rešeni da uzmu pobedu, Banovčani su pokazali već u prvom delu meča kada su nakon dve četvrtine otišli na odmor sa 29 poena prednosti. Znali smo šta hoćemo, dobar skauting, znali smo gde nam preti najveća opasnost, igrali smo u napadu lepo, išla je lopta, ubacivali smo, baš je bilo onako što se kaže za lepe oči prvo poluvreme. Jako loše otvaranje utakmice, jedno jako loše poluvreme, pre svega defanzivno, gde krećemo te individualne neodgovornosti i primljenih 60, skoro 60 poena za prvo poluvreme, što je nedopustivo za našu ekipu. Tek u trećoj četvrtini košarkaši Slobode će ozbiljnije pripretiti Alasima, ali su prednost domaćina spustili tek na minus 15 i to bi bilo sve. U poslednjoj četvrtini više od toga nisu mogli i Dunav rutinski privodi meč kraju za konačnih 101-83. Došlo je to drugo poluvreme, očekivana reakcija Slobode, igrali su čvrsto, jako, oni su ga rezultatski dobili, ali mi smo to, da kažem, iskontrolisali na parketu i zasluženo pobedili. Neki pristup odbrani u prvom poluvremenu je doveo da primamo 58 poena, to je bilo bez reakcije, maksimalno bez ulaska u bolnus, tako da karakterno, kažem, očigledno da nismo zreli da budemo u vrhu. U narednom kolu košarkaši Dunava će na gostovanju u Vršcu pokušati da se učvrste na sredini tabele, dok će Sloboda Užicu dočekati Kolubaru iz Lazarevca.